Ja sam najavila u okviru našeg jutarnjeg programa upravo temu koja je pred kraj infodana i rekla sam i najavila sam jednu posebnu osobu koja uvek ima osme, koja uvek ima posebnu pozitivnu energiju i zadovoljstvo je čuti njenu priču i zaista negde molim za posebnu pažnju u narednim minutima. Hondroplazija je retka bolest koja je izražena odmah po rođenju. Jedna od najdominantnijih koštanih displazija koja za posledicu imaju izrazito nizak rast. Ne postoji tačna evidencija koliko ljudi u Srbiji boluju od ove bolesti, ali osobe izrazito niskog rasta podsjećaju da imaju svoje imena i prezimena i mole za razumevanje i poštovanje. Kako izgleda život ljudi izrazito niskog rasta predstavit će nam Marina Cvetanov, koja dolazi iz Kačareva, koja je zvanično najniža žena u Srbiji. Dobar dan i dobro mi je došla. Bolje vas našla. Dobar dan svim vašim gledancima i mogu vam reći da mi je izuzetna čast što sam danas ovde vaš gost. Velika zahvala za Informer na svemu. Moram to posebno da naglasim jer na početku, kad je počelo se piše o meni, Informer je tako meni lepo izašao u susret i tako me ispoštovao sa takvim poštovanjem i izuzetno sam zahvalna na tome. Hvala tebi, nemoj da zamisliš da sam prešla na ti. Zato što sam se ja negde i kroz priču i kroz sve upravo tu negde srodila u... Koliko zapravo ti kada pričaš i kako pristupaš, svi se zaista osjećamo kao da te i tekako poznajemo i taj tvoj osmeh i ta tvoja pozitivna posebna energija. I zaista je čast i zadovoljstvo, to se osjeća i ovdje. Ja sam sigurna da to osjećaju i naši gledaoci. Ko je Marina? Šta bi rekla? Pa ko je Marina? Ja kažem, uglavnom drugi pričaju i kažu ko sam ja. Ja sam jedna normalna, skromna devojka, žena, da kažem, eto, koji svi ljudi tipične visine, tako sam i ja. Mislim da nema visina ne meri ko je kakav čovjek, tako da... Tako je, tako je. To je to. Ja isto smatram sebe kao i kao što si ti, kao što je bilo ko. Tako je. I tako i jest. Tako i jest. A ja kažem, ja sebe ne bi menjala. Ne bi se menjala. Ni za šta, ni za kakvu visinu i ovo je meni sasvim dovoljno. Ti si visoka 1 metar i 1 centimetar, je li tako? I negde bih htela da se vratimo onako unazad i da ispričamo kako je izgledalo tvoje detinjstvo, odnosno kako je to izgledalo kada si bila mala i šta je tvoja mama sve prolazila? Ja moram da kažem da moji roditelji i dan danas... I koliko se znalo tada, evo, ahondroplazija o kojoj sam ja spomenula na samom početku? Koliko se znalo tada ove bolesti, koliko se zna sada? Tada se nije znalo mnogo o tome i mojim roditeljima je bilo izuzetno teško tada. Samim tim doktori što su prognozirali nisu ništa dobro rekli. To su bile takve prognoze koje su za roditelje bile katastrofalne. Kao što su te da neću moći da hodam, da neću moći da pričam, da neću moći da... Bukvalno da ću biti kao biljka, da neću moći sedeti. Sve su to bile prognoze. Čak su govorili da me smeste negde u neku ustanovu. U kom momentu to je bilo? Koliko si tada imala? Pa šta? Posle rođenja. A odmah nakon rođenja? Da, posle rođenja. Ali to je, malte ne svaki doktor je to bio rekao. Međutim, kad sam ja sa 4 godine, pošto sam ja kasnije i prohodala i sve to teže išlo, ali opet je, hvala Bogu, nije se obistinilo ono što su oni rekli. Čak su doktori kad su videli, oni su bukvalno bili u šoku. Bili su šokirani, nisu mogli da veruju da sam to ja. Tako da tada u to vreme mojim roditeljima je bilo jako teško. Jer sam ja prolazila kroz takve teške i operacije i ostanci u bolnici su bili dugi. A zašto su bile rađene te operacije? Zbog kičme. Meni je izuzetno počela da se krivi kičma i to je bilo jako... Bilo je ono, ako se ne operišem, bit će jako loše, neću moći ništa. Zapravo, to su godine neizvesnosti po tvojoj porodicu. Upravo tako. Stresa i neizvesnosti. Ali, što kaže opet, upravo to što kaže, ali opet ta borba
I ta ljubav njihova je učinila danas ovo što sam ja. I zaista, kažem, koliko puta tako razmišljam kako im je bilo teško u tim nekim trenucima. I sad kad, mi retko kad pričamo, mislim, mi nikad i ne pričamo, a porodica nikad ne priča to. I nikad me nisu žalili to što sam im zahvalna na tome. Nikad me nisu, niti su me žalili, niti su me razmazili. Ali razlikovali sigurno. Ne, moja sestra, ja imam stariju sestru, znači nema razlike između nas dve. Nikad nije bilo. Ako nešto jedna ne sme ni druga, nema to. Tako da, i tu sam jako srećna zbog toga, što nikad me nisu sklanjali sa strane, nikad nisu me odvajali od društva, ne, nego su se uvijek ponosili sa mnom i dan danas je to tako, zaista. I to ti daje vetar u leđe i snagu i podršku, najveći što ti kažeš, negde i tebe sigurno to očvrslo kao ličnost. I tako kako jesi danas, duguješ svemu tome, toj borbi, toj ljubavi i to se osjeća i prepoznaje. U kom momentu ti postaješ svesna? Pa meni je trebalo 7, koliko 8 godina. Kad primetite, kad ste već ono, to su neke godine, kad već vidite da nešto nije u redu jer ljudi vas čudno gledaju. Čujete neka šaputanja, čujete neke, neko ili se nasmeje ili neko nešto kaže. Meni je bilo jako čudno uvek zašto me ljudi gledaju. Što ja kažem, šta to fali na meni? Kad si bila mala? Da. Šta to fali na meni? Da li mi je nešto... A nisi svesna? Ne, jer ja sam sebe smatrala da meni ništa ne fali. Jer takav sam imala i osjećaj, zato što su me roditelji tako učili, tako su se ponašali prema meni. I onda, kad sam ja pitala moju mamu, gde je ona meni tada rekla, i ja kažem, to su te neke stvari koje se i ne zaboravljaju. Kad sam ja nju pitala da li za mene ima leka, gde je ona rekla, mi ćemo učiniti sve samo da tebi bude dobro. I do dan danas oni čine sve, samo da je meni dobro. I ti činiš sve da i ljudima oko tebe bude dobro. I evo, kroz pokret, kroz Little People of Serbia, je li tako? Tako je. Kakva je situacija? Ja sam rekla, ne postoji tačno evidencija kada je reč o osobama izrazito niskog rasta kod nas u Srbiji. Pa, evidencija tačna ne može to da se zna. Mi kažemo... To su neke procene od 200 do 250, 300. Možda ima i više, to se ne zna. Ali koliko ima ljudi da se ne prikazuju u javnosti, da ne žele da se druže, ne žele da se druže sa nekima kao što smo mi, kao što sam ja. Zašto tako? Pa ne znam, verovatno je to opet problem do njih, do sredine gde su, do roditelja, do prihvatanja. Ni oni sami sebe ne prihvataju, očigledno, ako ne žele sa drugima da su kao što su oni. To su opet teške, ali opet ja kažem, imam i razumevanja i za njih. Možda ja ne bi tako da nisam imala sreću roditelja, sestre i prijatelja i familije i okoline moje gde se ja nalazim. Zaista, nikad nisam imala problem. Mene su svi svuda prihvatali. Gde god da se nalazim, ja sam uvijek imala... I nikad nije bilo razlike kad ste dete, pa kad su igre u pitanju. Mene nikad niko nije sklanjao sa strane da ja ne budem... Divno, posebno što znamo da su deca nekada zaista surova. Jeste, ali u to vreme, ja mislim da je u to vreme drugačija su deca bila nego sada. Sad su deca dosta surovija nego pre što su bila. Nekako drugačije, čini mi se... Da, ne znam, pre je bilo sramota reći nekom nešto, jer su tu roditelji opet bili koji će skrenuti pažnju. Drugačije je bilo to u moje neko vreme, u naše vreme. A sad je to nekako, ne znam, nekako kao da su, opet kažem, nisu deca kriva, deci ne treba ništa zameriti. To su opet stvari, roditelji u pitanju, stvar vaspitanja. Iz kuće koje idu, da. Jeste, upravo tako. Tako da, opet, zahvaljujući, ja kažem, udruženju, gde ima zaista
divnih ljudi i uspešnih i veoma, veoma hrabrih. Znači, zaista svaka čast svima. Šta bi ti rekla negde svim onima koji bore upravo neke svoje borbe, koji imaju, pa mogu da kažem, problem sa samopouzdanjem, koji imaju neke životne izazove ispred sebe, koji padnu onako nekako i slušajući tebe, zaista može kroz ovaj razgovor da se izdvoji već sada niz saveta. Od toga da ne bi trebalo nikakve podele društvu da pravimo. Od toga da ne bi trebalo nikada nikoga da sažaljevamo. Onda ovo što si pričala, upravo toj snazi, lepoti, ljubavi, i ja ću da dodam tvom apsolutno nesebičnom davanju. Gledam i ove prelepe fotografije i hoću da iskoristim sve priliku i da te pitam odakle su ove slike koje smo imali prilike da vidimo. Ovo je jedna grupna fotografija. Šta je to? Odakle je to? Ovo je iz Sombora. To sam ja kad je bio skup. Ovo sam ja u jednom restoranu. Tu sam se slikala. To kad sam bila mala, to je bilo u Bosni. Mnogo si slatka. Na terasi. To isto kad sam bila mala. To baš... Bila sam vrlo mršava. Onda, to je moja kuma i ja kad je bilo blic žena, pošto sam najžena godine, 2019. sam... Bravo. Da, ovo je moja, moja sestričina. 2023. ja ću ovako da dodam. Ovo je moja mama i moja sestra. To je isto moja mama i moja sestra. To smo mi. Da, ovo je bilo sad na skupu u Somboru, pošto svaki svetski dan osobe izrazito niskog rasta je 25. oktobar. 25. oktobar. Da, i sad smo bili, ovo smo isto mama i tata i ja kad sam bila beba i moja sestra. Kakva je situacija u svetu kada pričamo o osobom izrazito? Mnogo bolje nego ovde. Jel ima, kada pričamo, na primjer, dobro statistike, pretpostavljam da se ne zna i na svetskom? Ne znam, ali mnogo bolje su, mnogo bolje uslove imaju i mnogo bolje su prihvaćeni. Ali, dobro, to opet prihvaćeni to, ali uslove za život imaju mnogo bolje nego kod nas. A sa čime, jel se susrećeš nekada sa tim predrasudima, pogledima, komentarima sad? Da. I kako reaguješ? Pa pravim se da ne čujem. Mislim, ja kroz ovo pitanje koje postavim tebi, zapravo, kažem, opet negdje izlučim i savjet za sve one koji nas gledaju, to je ovo što sam postavila pitanje. I koji imaju neke svoje unutrašnje borbe ili prosto nešto im se događa u životu, onda često ljudi se bore sa tim trenutkom, mene ljudi drugačije gledaju, mene drugačije doživljavaju, posmatraju. I zato ti je upravo to i pitam. Jako je teško to. Jako je teško izboriti se s tim. Ili morate prihvatiti, ili da jednostavno da pravite se da ne vidite. Jer ako ne prihvatite i ako vas to se pogađa, neće biti dobro po vas. A kako se to nauči? Pa kažem, opet, tu su opet porodica je najbitnija. Ja znam kad idem negde sa mojim prijateljima i porodicom, kad su negde oko mene, oni uopšte, oni su tu kao moje obezbeđenje. Oni su tu kao moj security. Znači, to nema. Oni vode računa o svemu. Oni me čuvaju i ne daju. Čak što više, nekad se oni više iznerviraju nego ja, ako me neko pogleda. I ne obraćam pažnju, jer kad su oni tu, meni ništa nije ni bitno. Svi su ljudi oko mene koje ja volim i to je meni najbitnije. Ali pogađalo me, kad tako čujem neke tako reči koje su zaista, zaista teške. A šta kažu ljudi? Pa, na primjer, meni najteže što mi je bilo, najgore što sam mogla da čujem, kad kažu ne daj Bože nikome. Ne daj Bože nikome. Da. Zašto ne daj Bože nikome? Ja uvijek kažem zašto ne daj Bože nikome? Zašto je, šta to meni fali? Zašto to ne daj Bože? Šta je to tako strašno? Zar nije, kad vidite neradnika nekog koji je zdrav i prav, neće da radi, ili daleko bilo narkomana, ili alkoholičara. Zar to nije već daleko bilo, ne daj Bože, koji može sve, a neće ništa? Pa za mene je to strašnije nešto, kad ti Bog da sve, a ti ne koristiš. Ne koristiš. Upravo to. A neko ko, ja ili bilo ko iz udruženja od mojih prijatelja, koji se bore, koji imaju volju za životom, koji su ostvareni ljudi, i ljudi uspešni sa imenima i prezimenima i da neko kaže ne daj Bože, zbog čega? E, to je ono što me
što me tako nekad iznervira, što me pogodi, ali opet... E, postoje trenuci ovako kada si sama sa sobom u četiri zida? Šta tebi nekada, da ti onako ljudski negde potoneš? I ne. Šta je... Ne, nikada. Ne. Što, ako misliš ovako zbog... Da se nešto rastužiš, ne. Da nešto razmišljaš. Ne. Svi to imamo, to je potpuno normalno prirodno. Ali... Može da mi se, evo ja iskreno kažem, može da mi to uvijek kažem, može da mi se desi da padem u depresiju zbog neke ljubavi. No, mislim, to je sasvim normalno. A to mi žene ko žene, pa mislim. To, ali ovako, da sad patim nad mojom sudbinom, pa Bože moj, zašto? Zašto? Ne. Ne, ne treba, ne treba svakako, nego... Pitam upravo to, ali evo sa snagom si rekla, porodica, prijatelji, dragi ljudi su ti koji... Najbolji. I to jeste negde baza svima nama na koju bi trebalo da se skoncentrišemo i hvala Bogu da to gradimo i čuvamo i da to bude naša mirna luka i oslonac i taj zamak koji niko ne bi trebalo da nam sruši. I to je zaista, apsolutno važi za sve nas. I da se fokusiramo na lepe stvari, lepe priče, drage ljude... I da nam ta baza bude ispred ovoga, jer je realnost da će o svakome od nas ljudi nešto reći. Pa i o meni, i o tebi, i o svima ovde koje gledalci ne vide iza kamera, ali jeste tako. Ljudi su takvi prosto. To nije stvar ni podevlja, ni zemlje, ali jednostavno ti komentari postoje. I sad u eri, evo ne znam, i društvenih mreža i svega. Jel se susrećeš tu nekada? Ne. Ne, ne. Ne, zaista, tu nemam taj... Do duši vodim računa. Zaista nisam... Negde je poenta da zaista nam ove lepe stvari i ljudi koji nas podržavaju vole da nam budu iznad toga. Mi često to zaboravimo. Pre se uhvatimo da nas nešto pogodi i da nam neko ne prija i da dozvolimo da nas nešto poremeti, nego što stvarno racionalno pogledamo koliko je, ako stavimo na ta svage, više onih koji su tu za nas nego ovih drugih. Pa nema razloga. Ja kažem, da me nešto pogodi, što kažu, nije bitno šta je rekao, nego ko je rekao šta. Znači, to o njemu govori, taj ko nešto će nekom da kaže. Bilo šta da je u pitanju. Zašto bi mene pogodilo za ako mi neko kaže? Jednom, što se desilo jednom, ja pošto imam moje sestričine koje neizmjerno volim, što su moje ono sve, to su od moje sestre deca, i kad su bile male, one su stalno mene štitile. Stalno. Njihova tetka i njihova tetka. To ne. Ja sam čak mislila... Dobro, to je posebna ljubav, da. Da, baš je... Jako smo vezani. Kad se prva starija sestričina rodila, ja sam mislila ona će više voleti prvu tetku nego mene. Mislim, od zeta mog sestru. Ja rekao, ja ne mogu da je nosim. Ne mogu da je šetam, ne mogu ništa. Druga tetka sve može, ja ništa ne mogu. Meni je to tako bilo jako teško. Kako će ona mene da voli? Međutim, nema razlike. Ona voli jednu i drugu tetku. Tu nema. Znači, ali moja ljubav je bila jača od svega. I dan danas, evo ona i kad su bile manje, to sam htjela da ispričam, starija je čula... Došla kod mene i kaže, tetka, kaže, zamisli, kaže, jedna, kaže, je sad rekla, kaže, pitala se koliko dugo ćeš ti da živiš. Ali ona je to tako tužno. I ja rekao, i sad, rekao, slušaj, rekao, da ti tetka nešto kaže. Dovoljno, rekao, dugo, da svaki put, rekao, kad je vidim, prebit ću je od batina. Ona već od mene, znači, to je nemoguća misija. Ali ona se nasmijala. Ona je toliko bila srećna što sam ja, kao njena tetka, to tako rekla. Ali to je koliko njih pogađa, koliko njih to i dan danas njih pogodi više nego mene. Ako je neko njihovu tetku pogleda, ako oni su stalno da se svađaju, da se prepiru, da ja vičem, nemoj da me brukate, deco, ste normalni, šta vam je, nemojte, mene sramota, nemojte. Tako da, ali zaista, to je ljubav neizmerna. Tako da, ma nema to šta. A što ti je negde možda padalo najteže ako je reč o, da se tako izrazi, nekim ograničenjima? Pa šta mi je... Sjećam se da sam jednom pročitala lift. Da. Dugme od lift. Kad ne možete da ohvatite... Pa to su neke stvari koje stvarno... Kad ne možete nešto da ohvatite što vam treba, pa ne možete da ohvatite.
Ali dobro, nekad i ti ne možeš nešto da dohvatiš. Normalno. Pa ti treba da se popneš na stoličicu ili na nešto. To je normalno. Ali kod nas je to troduplo više. I troduplo teže i češće. Tako da, to su neke stvari. Ili kad odete u prodavnicu, pa ne možete da vidite cene, da vidite da dohvatite neki proizvod. A pretežno su to sve opet... To je za vas je to normalno. Za mene je to... Iz mog ugla je to visoko, previsoko. Ali dobro, uvijek je neko sa mnom i uvijek je tu neko uz mene koja je moja leva ruka, pošto sam ja levoruka, tako da mi pomogne i da je uz mene. Jesi dalje aktivna, peš na radiju? Ne. Ne. Ali to jeste bila isto tvoja ljubav? Da, ja obožavam muziku, obožavam da pričam, to se vidi. Tako da, to mi je ono, zaista bila ljubav da puštam muziku i da vodim radio. Pa pričali smo o tome. Da, ono, želje, čestitki i pozdrav i to je zaista divno. Dobro, to je sve isto neki način i vid komunikacije, ali tako? To zapravo negde jeste kako meni deluje. Nešto što tebe ispunjava i isto jedan način na koji ti puniš baterije. Jeste. Pa opet kažem, to je zato što je muzika. Zato što je muzika. Ja stvarno volim muziku. Ja obožavam muziku. Tako da mi je to više bilo ono i ljubav i hobi i zaista lepo je to. Jeste, naravno. Hvala ti. Hvala ti. Evo još što bi negde rekla za kraj razgovora. Pa ja bi, evo, da poručim nekako ljudima da... Prvo da pozdravim sve koji nas sada gledaju, znam da ih ima dosta, da im kažem da ih sve volim, a da pozdravim, da kažem da zaista treba čovjek da prihvati samog sebe, bez obzira kakav je, kako izgleda šta, znači da prihvati sam sebe i da takvog sebe zavoli. I da kaže svako jutro, hvala Bogu što sam se probudio i dočekao dan danas. A vidiš što se kod nas tako podrazumeva? Kad kažem kod nas, mislim kod nas ljudi, znači kod svih. Mi toliko uzimamo sve to zdravo za gotovo. I toliko nam je to nešto potpuno normalno i ne pridemo posebnom značaju. Baš u tome što si rekla, hvala Bogu što sam se probudio. Hvala Bogu, jer koliko ljudi, nažalost, to ne dožive, ne dočekaju. A ti si, eto, zaslužio si, znači da živiš i hvala Bogu na tome. Koliko daleko praviš planova? To ne znam. To ne znam da otkrivam. E, dobro. Šta god se planira u napred, odmah to, ne daj Bože, nešto se izjalovi bolje ovako. Nećemo, dobro. Onda ne pitam ništa. Ti želim dobro zdravlje, takav osmeh da te krasi celog života. Hvala ti na ovom predivnom razgovoru. Hvala vama. Kad prije? Već prošlo. Prošlo. Hvala, Marina, najljepše. Hvala vama.